poslednjih 15 godina u Srbiji postoji jedna kolonica koja je zaslužila da stekne epitet najcitiranije, a to je teorija zavere. U tom se ključu istorijsko vreme iščitava kao smena, neprekidna smena uspelih i neuspelih zavera. Nije li to ipak malo pojednostavljeno posmatranje ovog problema? O tome govorimo u ovoj emisiji i onoj za 7 dana. Moj gost je nekadašnji pripadnik Službe državne bezbednosti Srbije i autor knjige po kojoj se ova emisija i zove. Ordo Mundi, poredak sveta. Njegovo ime je Nenad Minić, a posle onoga što budete čuli danas i za 7 dana, verujem da ćete poželjeti da živite na nekom drugom, bolje mesto. Možda bi odmah na početku trebalo da utvrdimo našu poziciju u ovom razgovoru. Kroz pitanje, kako da govorimo o novom svetskom poretku, o zaveri koja traje vekovima unazad, a da odmah od strane zvanične nauke ili naših političkih elita ne budemo proglašeni za dva opasna ludaka? Pazite, mi smo a priori, i vi i ja, proglašeni za ludake da pričamo o ovoj temi. Ovo je za najveći broj ljudi izgubljeno vreme. Mislim, i pričati o novom svetskom poretku u jednom obrazovnom sistemu koji ima svoj kontinuitet 60-70 godina, gde su ljudi edukovani, obrazovani, prosvećivani u jednom samo smislu, u jednom maniru, u pogledu u jednom pravcu, je vrlo teško. Reći danas nekomu, znate, postoji neka zavera koja već to 2000 godina traje, neki ljudi hoće nešto, je zaista vrlo teško, vrlo problematično. Zato je potrebno mnogo više vremena. Mnogo više vremena, ali i ovakve emisije i emisije sličnim ovim daju jedan mali doprinos da se bar ljudi, ako ništa, ne možemo mi nikoga prosvetiti za pola sata ili za 24 sata, ali možete bar usaditi kod ljudi tu taj delić sumnje da čekaj, tu nešto nije u redu, tu nešto nije normalno. I to je dovoljno. To je dovoljno za svakoga čovjeka koji želi, koji ima potrebu, koji osjeća da ima to, da može da uzme i da pročita, i to može da se nađe posebno kod nas ovdje u Srbiji i posebno na televizijskim emisijama, pa čak i radio emisijama, to ne znam baš dobro, ali siguran sam da televizijskim emisijama u Vojvodini mogu da se prate određeni serijali koji govore o problemu, novog svetskog poretka. Nenad Minić, gost naše televizije, u priči o novom svetskom poretku. Nenade, vaša knjiga Ordo Mundi, odnosno Poredak sveta, o kojoj mi evo danas pričamo i koja mene ostavila zaista šokiranim, do granice zdravstvenih tegoba, kao da u samom naslovu odmah sugeriše nama da je to gotova stvar. Znači, poredak sveta, on postoji i u to ne treba sumnjati. Da li je to tačno? Potpuno ste u pravu. Mislim, žao mi je zbog tog efekta koji je takav kakav jeste, ali poredak sveta, jedno je ono što nam se servira, jedno je ono što se nama govori, a sasvim je nešto drugo kako ceo svet funkcioniše. Taj termin, konkretno termin Ordo Mundi, je upotrebio prvi put u 14. veku papa, sad ne bih htio da vas dezinformišem, kažem, to je taj, ali u 14. veka traje sam termin Ordo Mundi. Cela priča ima daleko dužu vremensku distancu jednu. I on jasno sugeriše da postoji jedna grupa ljudi, ne bilo koji ljudi, ne vi, ja ili naš komšija, jedna grupa ljudi koja gotovo 2000 godina, još od starog Babilona, koji je bio parče raja na zemlji, iz koga su mnoge nauke koje mi danas koristimo, uživamo u nekim, tu su nastale, odatle su krenulo sve. Iz tog Babilona je jedna grupa ljudi krenula u priču koja se zove mi ćemo da zavladamo, mi ćemo ovo, mi ćemo, kao što bi danas neko to rekao, pa biste vi rekli, vidi ovo budalo, mislim, nešto nije normalno s čovekom. Tako je to krenulo. Pa mi smo pričali jednom prilikom
kako je nekada grupa ljudi se sastala, formirala neku Prizrensku ligu i rekli su tu, tada, to će biti tako i mi smo danas ovde gde jesmo sa tom pričom. To je tada izgledalo smešno i nekomu nebulozno. Danas se to dogodilo. Nije, da. Novi svjetski poredak, o njemu se nije 2000 godina uopšte govorilo. Nikoga nije spominjao, ali su se sticajem okolnosti, pre svega informativni bum koji se dogodio u svetu, dovele do mogućnosti da se saznaju određene stvari. Da ljudi mogu lakše međusobno da komuniciraju, bezbolnije, sigurnije. Koliko god to izgleda da mogu da špioniraju da odano pre 100 godina, kako smo vi i ja mogli da se nađemo, da pričamo ili o bilo čemu neke podatke da razmenjujemo, to bi... Ma, naravno nikad. Danas je sazrelo vreme da se shvati. U Bretton Woodsu, 1944. godine. Zamislite, sastale su se 50 državnika, 50 predstavnika, 50 predstavnika tada vrlo moćnih država koje su učestvovali u Drugom svetskom ratu u uspostavljanju neke stvari. I dogovorili se da dolar treba da bude svetska moneta s kojom će oni međusobno da plaćaju, prebijaju troškove dugovanja i tako dalje. Niko nikada nikome ovde nije rekao da dolar nije novčanica, nije valuta Sjedinjenih Američkih Država kao države. Da je to privatna valuta koju štampa jedna banka. Privatna banka. Privatna banka, 100% privatna banka i taj novac ustupa Sjedinjenim Američkim Državama da ga one koriste kao svoju domicilnu valutu. I normalno, za to što im ustupa, naplaćaju određeni procent. To je sistem federalnih rezervi. To je sistem, apsolutno. Najmoćnija banka na kugli zemaljskoj koja postoji, koja se sastoji od 12 manjih banaka, koje sve opet, znači, kontroliše banka Engleske sa sedištem u City London. O tim stvarima niste mogli da govorite pre 100 godina. Bombardovanje i agresija na Irak, na jednu od najstarijih država na svetu, Bagdad je jedan od najstarijih gradova na svetu, koji je prvi imao arhitektonsko, tako rešeno, ulice, trgove, sve koji su kasnije, tek na stotina godina kasnije, počeli se kopiraju i da se primenjuju ta neka arhitektonska pravila. Bagdad je, kako da vam kažem, kad govorimo o starom Sumeru, ako ćemo govorimo o starom Sumeru, ako ćemo govorimo o Vavilonu, ako ćemo govorimo o Egiptu i svemu, Babilon je srce te neke svetske civilizacije, odnosno Bagdad je srce te neke svetske civilizacije, kulture i svega toga. Dok mi danas pričamo ovde, preko 100.000 Iračana u Iraku je ubijeno. U Iraku ljudi, gde ne smete da zakopate 3 metra, jer ćete da nađete na naftu, čekaju u redu na pumpama da bi natakirali svako. Pri tome, ceo svet je fokusiran na tu jednu strašnu priču, na užasnu priču. A s druge strane, niko ne govori, ali apsolutno niko ne govori da specijalne američke ekipe vrše iskopavanja, istraživanja određenih terena, oblasti koje su nedaleko, ne više od 60-70 km izvan teritorije sadašnje Bagdada. Šta oni tamo traže? O tome se uopšte ne govori. Da li su oni u potrazi, kao što su templari bili u 12. veku, šta su tamo tražili neki vitezovi templa koji su dolazili po instrukcijama tada rimokatoličke crkve, gde ih je papa blagosilio da mogu da rade šta hoće, gde su od strane svih evropskih vladara izuzeti od poreza, od bilo čega. Šta su oni tražili, recimo, u 12. veku iskopavali kod džamije Al-Aqsa ili kod Solomonovih štala i tako da. To su ta pita. Amerikanci to rade isto. Fale neki delovi priče. To znači da ne možemo odvojiti ovaj zavrenički od ezoterijskog nivoa? Ezoterijski je nadaleko ezoterijski. Ovaj zaverenički, ovo što mi govorimo, znate, teorija zavere, sad ja lupam gluposti, tu pričam, ne znam ja što, pitam gluposti. I vi pitate gluposti, ja još veće gluposti odgovaram i tako dalje. Kako pitanje, takav odgovor. To je sve samo jedna benigna, nije nadgradnja, ne znam kako da govorim, odgovor na to ezoterijsko, što je suštenstveno, o čemu veoma mali broj ljudi nedovoljno zna. Moguće da zna jako puno, odnosno na one koje nemaju ni pojma, ni šta je ezoterija, ni šta je mistika. Kad govorite o azijatskoj mistici, o arapskoj mistici, ljudi pojma nemaju da se tu radi o nauci, o najvišim naučnim saznanjima toga doba, koje su se smatrala mistično. Mistično za mnogo koga. Ali u suštini, odatle mi crpimo sva znanja.
sve... Pričali smo i o tome, onako smo svoje vremena spomenuli. Za neko zaista misli da je sasvim slučajno što je Izrael nastao tamo. Za neko zaista misli što su Rothschildi, pazite, jedna bankarska, velika, moćna familija, koja ima stotine ljudi, to nije jedan, dva, pet čovjeka, to su porodice, oni su se međusobno isključivo, međusobno, sve negde do 20. veka su se isključivo međusobno, znači brat sa sestrom, sestra sa bratom i tako dalje. Najdalje što su mogli do to da ne bude rođena sestra, nego sestra od strica. To je najdalje što su mogli. Znači, apsurdno je sada pomisliti da je neko od tih ljudi u 19. veku kupovao od Arapa u Palestini zemlju, zato što je to bila plodna zemlja ili ne znam ja šta. Ne, oni su tu zemlju kupovali normalno, nisu rekli kupujemo da bi stvarali državu i tako. Jevreji su imali potrebu, veliku potrebu. S jedne strane, apsolutno je razumio što se jevrijskog naroda tiče, koji imao, znate ono, nešto što tu vam stoji, ne možete da ga definišite, ali imate potrebu da se vratite tamo, gde su pre 2000 godina ili više. Oni su to imali, ali neki drugi ljudi su imali potrebu da baš tu. Bilo je predloga da se država Izrael stvori na Madagaskaru i u Africi i neverovatno puno tu predloga bilo. Na Krimu, najveća i najinteresantnija bila ponuda koju Stalin odbio. Nije to da priča uopšte o tome. Amerikanci su insistirali da se na Krimu stvori jevrijska država. Ali su Rothschildi odlučili da ona mora da se vrati u Palestinu, da ona mora da bude tamo gde ona jeste danas. I uz pomoć Britanaca, Britanske imperije, koja je to prvo držala kao svoj protektorat, ono što su Rothschildi kupili, postoje engleski protektorat, da bi 1948. godine stvorena bila ta jevrijska država. Sve tu u domenu ezoterije. Imate primer da danas imate manje jevreja koji žive u svojoj državi, u Izraelu, nego što žive u Americi, nego što žive ne znam nija gde. E sad, ako smo nekoga zainteresili ovom pričom, verujem da jesmo, onda da, evo, kažemo da vi imate vrlo specifičan background i da praktično imate sva prava da govorite o ovim temama, pa bih vas molio da za naše gledalce kažete nešto o vašem prethodnom životu, to je život u službi državne bezbednosti. Ja sam komunista bio, par excellence. Bio sam iskreni vernik, ali zaista iskreni vernik. Otac mi je bio... Od 41. do 45. normalno u narodnooslobodilačkoj borbi, kako se to kaže, iako je to bio svojevrstan građanski rat koji se odvio ovde, borbi između partizana, Nemaca, Ustaša, Handžar divizije i tako dalje, najmanje je bilo sa Nemcima. To je bila velika borba između partizana, četnika, muslimana, Ustaša. To je bilo svojevrstan građanski rat i to je bio tako. Moj otac je izašao kao komunista, ja sam postao na fakultetu komunista, bio u Centralnom komitetu Saveza komunista Jugoslavije, sekretar za kadrovsku politiku, tu upoznao veoma interesantne i vrlo značajne ljude tog doba, tog vremena, da bi, kad se ta priča komunistička ovde završila, i ja završio u službi državne bezbednosti Srbije, sa kojom sam imao određene veze još dok sam bio u Centralnom komitetu. To je bila tih 90. godina. To je zaista bila još uvek jedna sjajna organizacija, mislim, bezbednostna, gde je bilo ljudi svih profila, gde je bilo intelektualaca par excellence. I bilo i ovakvih i onakvih ljudi, ali je bila zaista impresivna služba gde ste mogli da kažete, ej, meni je bre drago da sam ovdje. I u toj službi ste imali priliku da dođete do određenih informacija sa kojima niko, čak ni najviši državni vrh nije mogao da se upozna, osim jednog ili dva čoveka koji su dobili te informacije, zato što su oni trebali da dobiju te informacije. A oni su odlučivali da će to da daju predsjedniku Skupštine ili predsjedniku vlade ili šta. Ja sam konkretno radio u odeljenju za eksterno informisanje. To je odeljenje koje je imalo tri čoveka i koje je isključivi zadatak tog odeljenja bilo da dnevno pravi informacije za predsjednika države. To je bio tada Slobodan Milošević, ali to odeljenje kao tako je postojalo i pre i Slobodana Miloševića i mene i to je tako vas da funkcionisalo. Nažalost, mislim da to odeljenje kao tako postoji i danas, ali sumnjam da služba postoji kao služba koja treba da štiti nacionalne i državne interese. Da, upravo o nacionalnim državnim interesima i o tome kako oni nisu nikada čuvani
u Srbiji, vi pišete i u ovoj knjizi na više mesta. Jeste. Ponajpre kroz priču o tajnim društvima, tu ih nabrajate zaista, ima ih raznih, uglavnom se za njih zna. Ljudi pogrešno tumače masone kao najmoćniju svetsku organizaciju, tajnu, što ona to sasvim jasno nije, osim na najvišim nivoima. Ali može li se reći da je materializacija tih ideja i želja i tako dalje krenula u 18. veku praktično od pojave Illuminata? Može. Možete, to ste u pravu, mislim, ta konstatacija. Masoni su najmasovnija organizacija, tajna, polutajna, kako god hoćete, možete da to krstite. Oni su najmasovnija organizacija. Oni su oni koji izvršavaju mnoge prljave poslove i mnoge problematične zadatke koje se pred njih stavljaju od strane nekih drugih tajnih organizacija, a pre svih Iluminata. Koji su, da ne bismo ulazili jako dugo u priču, jasno, ali sam vrh masonerije jesu zapravo Iluminati. Iluminati su ti koji kontrolišu kompletnu masoneriju samo tako. I oni nastaju, kao ste rekli, u 18. veku, jedan jevrejn koji se kasnije pokatoličio. Adam Weishaupt. Adam je čovek na nemačkom, u hrišćanskoj priči, Weiss je beli ili prosvećen. I to je čovjek koji je sam, u samom imenu svome imao znakove određenog prosvećenja. Taj čovjek, dobijajući novac, kompletnu logistiku koja je mogla u 19. veku da se nađe, da postoji, dobija od Rothschilda sa zadatkom da formira jednu organizaciju koja bi trebala da uđe u stvari da stvori i da pokrene konačne planove, da krene u konačnu realizaciju planova formiranja jednog novog, kvalitativno drugačijeg svetskog poretka. Gde vi i ja ne bismo bili uključeni ni da se pitamo, ni da se o nama priča kao ljudima i bilo čemu. Iza toga je stajao jedan neverovatan finansijski kapital, jedno neverovatno bogatstvo, ne samo Rothschilda. Jer Rothschildi su, i to se stalno zaboravili, stalno se prenaglašava njihova uloga. Oni jesu strašno važni, jer oni su samo i isključivo bankari. I oni se ne bave komercijalnim bankarstvom, znate, da odemo vija pa da uložimo pare, da krenemo kredit. Ne, oni se bave nečim drugim. I oni su bankari velikih kraljevskih kuća, pre svega britanske kraljevske kuće, koja je, i to je ono, mnogi ljudi to znaju, ništa ja to neću reći na ovo i tako dalje, jesu nemačka kuća koja je došla nakon što je u Engleskoj zbačen engleski kralj, pa je došao holandski i na kraju su došli Nemci koji dan danas vladaju Britanskom imperijum koja je ogromna, za koju mnogi ljudi misle da to ne postoji više, iako je ona ostala apsolutno. Mnogi su države kao Australija dobile svoju nezavisnost, funkcionišu, imaju ustav. Kao Amerika, recimo. Kao Amerika, apsolutno, koja je nezavisna, ima svoj ustav za kojim se diče da i dan danas nije promenjen prvi ustav, nego samo donose neke amandmane i tako dalje, ali koja je u suštini postala i ostala britanska kolonija. Danas kad pogledate, mnogo se vrti oko Britanije. I vi kada pričate o Adamu Weishaupt i tako, pitate se kako je moguće jedan sad čovjek tu organizuje, pa poveže 5-10 ljudi. Ne, tu se radi o jednoj organizaciji, jednoj šemi koja je i pre njega postojala. Ali je on dobio zadatak da stvori organizaciju koja će povezati sve potencijale. Ljudi kao što su Rothschildi, Oppenheimovi, Schusteri, Goldsmithovi, jedne neviđene grupe bankara. Sad zamislite, ja vas pitam ovako kao potpuni laik, na primjer, mada dosta znam o temi. Da li oni stvarno sednu u nekom restoranu i tako pričaju šta hoćete? Recimo, ja znam, vjerojatno znaju naši gledalci, koji su bili ideali Iluminata i stvaranje tog novog poretka. Znači, ukidanje porodice, ukidanje religija, promovisanje pornografije, ukidanje suvereniteta država, bla, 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 sad da ne nabrem. To je završna faza. Da, ja vidim da je to završeno. To vjerojatno naši gledalci mogu da primete da nema, znači, da se mnoge vrednosti na koje smo nekad bili ponosni se potpuno gube. Sve što ono, građanske vrednosti i tako dalje, više ne postoje. Znate, kućno vaspitanje, elementar, ne postoji više. Da li oni stvarno sednu tako i kažu, ej, ajde to da napravimo da bi sutra napravili idiote od čitave planete i da bi mogli njima lakše da... Nije mi jasno. Da vam kažem, ja ne želim da budem pretenciozan, ni na koji način.
vama je poznato i verujem da će mnogim gledalcima biti trilateralna komisija, Bilderberg i tako dalje i tako. To su ljudi koji su manje više poznati. Nije tajna da se sastaju svake godine, jednom godišnje, nije tajna da traju ti sastanci tri dana, nije tajna da postoji jedno uže jezgro, 30 ljudi recimo u Bilderbergu, dođe njih 120, bude ali. Jedna grupa od 30 je konstantna. Pa da, tu je Steven Seagal, da vam kažem, glumac filmski u grupi Bilderberg. Tu je i Veton Stroj. Jeste, Veton Stroj koji je rekao pre 4 godine da ima 40 miliona dolara. Da, da. Da ga pitate, izvini, odakle tebi 40 miliona dolara? Šta si se ti prosvetlio tamo na Kosovu ili šta, od drogi ili čega? Uopšte nije bitno. Ali otkud Veton Stroj? Pazite, koji je intelektualac. Da, da. Isto ono kažete, mislim, zadovoljstvo mi je da ga upoznam. Fini gospodin. Fini gospodin, zaista jeste. I onda se zbunite i kažete, čekaj, odakle tebi? Što neki član Srpske akademije nauka koji je podjednako pametan, da ne kažem pametniji, ili zašto on ima 40 miliona, ili 4 miliona, ili 400 hiljada dolara? Ne, ima Veton Stroj, ali on je bio pozvan da dođe na sastanak Bilderberga i da da svoje mišljenje po određenim pitanjima. A možemo da naslutimo koje su to pitanja? Apsolutno. Vrlo brzo posle toga dolazi do bombardovanja Srbije i do priznavanja Kosova. Nakon toga, njima su bila bitna neka autentična izvorna mišljenja koje je mogao jedan intelektualac kao što je onda formuliše i da im izrekne. A zašto mi nemamo svog čoveka u grupi Bilderberga? Hrvati imaju, recimo, i Hrvati, i Slovenci su imali. Mi Srbi nemamo, jer jedan jedini problem tu postoji. Mi nemamo političku elitu, uopšte. A zar služba nije mogla to, recimo, kako da kažem, da malo... Služba, dolazi do jedne neverovatne degradacije službe. Vi ste imali legendu, znači, apsolutno živu legendu, Srpske obaveštene službe, nakon Rankovića, verovatno najpoznatiji čovjek, ali daleko značajniji od Rankovića, to je bio pokojni Mitrović, šef državne bezbednosti, koga je Slobodan Milošević, onog dana kad je došao na mesto šefa Srpske partije i kada je postao predsjednik Srpske države, odmah smenio i doveo jednog drugog čovjeka, pa posle ga ubrzo postao ga trećeg čovjeka, prema mom ličnom, znači saznanju, prema mom ličnom iskustvu, od 90. godine, kad sam ja bio u službi, služba se polako, ali sasvim sigurno i bespovratno okretala obavljanju poslova za potrebe manje grupe ljudi i njihovih političkih interesa u Srbiji, na političkoj sceni Srbije itd. Nije ni tajna, nije ni čak ni sporno, da su svi tadašnji opozicioni lideri preko službe državne bezbednosti završavali kod Slobodana Miloševića u kabinetu ili u nekoj vili na Dedinju. Što se kaže na kanabetu. Na kanabetu, kako bi mi to rekli. Hvala Turcima što nam dadoše tako jednu lepu formulaciju koja nije ružna. Svi su ti ljudi dolazili da se dogovaraju o nečem. Služba je izgubila svaki smisao odbrane države. Ona je počela, okrenula se protiv političkih neistomišljenika, počela da... Ja ću vam ispričati nešto što ne morate, hvala, mislim, normalno. Išlo se dotle da su se određeni stenogrami koji su se skidali kad se prisluškuje telefon, to se prikucava, slali i supruzi tadašnjeg predsjednika Srbije. I ona je posebno imala izgleda meni, prema onome šta je od materijala, nisam nikada ženu vidio da bi mogao da... Da, da, jasno. Ali prema onome šta je njoj slato u određenim momentima što sam ja uspeo, posebno imala simpatije prema onome šta se događa među bračnim parom Draškovića. Ja ću ispričati, vi to... Pustite ili ne? To je... Jedna ta priča kad je Danica Drašković bila kupila neke Bruno Manje cipele na Bulvaru Revolucije, došla kući i Vuk se oduševio i kaže, jao, hvala ti. I ona kaže, šta ti je? I sad nešto kaže, vidiš da su ovo muške cipele. I te pikanterije, služba da to radi, služba da se time bavi, to je bilo nedeplasirano. To je bedno. Nego to je bilo bedno. I to, ljudi koji su to radili, nisu bili imuni na to osjećanje. Neću da kažem da je bilo ko od njih bio sretan što radi to. Naravno, da. To je bila degradacija i njih kao ličnosti, kao normalnog čoveka. Da vi zagledate tuđi intimni život. To su te neke stvari. Služba je polako Srpska izgubila tu mogućnost da se infiltrira bilo gde. Pazite, bilo gde. Znači, pa i u grupu Bilderberga.
normalno. I Veton Suroj, nije Bilderberg došao, znate, tamo na Kosovo, na pa kaže, e, ti nam trebaš. Neko mu je dostavio određene informacije koje mogu da njima budu od koristi. Koga? Nije on bio jedini. To je bilo verovatno na spisku više ljudi, pa su se oni u određenom momentu odručili baš za njega. Prihvatili da on dođe, saslušali ga, sve, i pomogli mu nakon toga, kao znak njihove dobre volje i svega. Tu nema ničega ni ružnog, ako hoćete. To je jedno završavanje posla. Jasno. Mi to mnogo grešimo kad gledamo, oni nas ne, oni rade svoj posao. Naš problem je što mi nismo u mogućnosti da radimo svoj deo posla koji bi se ticao vas i mene, našeg života, naše dece. Znate, ljudi često kažu, šta će biti sa našom decom? Pa šta će biti sa čovjekom koji danas ima 50 godina, koji nema, šta će da bude sa njegovim, ono što trebalo bi da mu bude, možda najlepši deo života, kad je stvorio sve, uradio, izveo decu na put, sad treba se opustiti, treba u nečemu da uživa. Ne, on će sad tek da se pita šta će da bude sam. Dete će da se snađe na ovaj ili onaj način. Naša služba je izgubila smisao, naša država, nažalost, nije u mogućnosti da učini bilo šta više za bilo koga čoveka, iz jednostavnog smisla, iz jednog rola, mi nemamo političku elitu koja bi vodila računa o građanima. Nerade, ta priča o političkim elitama je naravno srpskim, pre svega, veoma zanimljiva i meni, verujem, našim gledalcima, ali da to sve sad ostavimo za sledeću priču, za sledeću nedelju, jer imate dosta pikanterija koje bi naši gledalci vjerojatno žarko želeli da se uredo. Mi ćemo se vidimo se za 7 dana u istom terminu. Ostanite uz nas jer nas očekuju veoma zanimljive priče. Oblačim kaput jer moram poć. Ja sam čovjek bez adrese, spavam tamo gdje me put nanese. Ja znam tko je i kad smislio bilo koji rat. Ja znam ko svijetom vlada, ali radi toga ljudi glava pada. Tajno ime, tajno ime.